Vila Filadelfija, Ive Lole Ribara 7, Zrenjanin. Locirana u centru grada Zrenjanina, veoma pristupačna sa glavnih magistralnih puteva, Vila Filadelfija predstavlja smeštaj koji je oduvek nedostajao gradu na Begeju. Po veoma pristupačnim cenama Vila Filadelfija nudi smeštaj u 6 jednokrevetnih, dvokrevetnih i trokrevetnih soba. U sklopu Vile Filadelfije takođe se nalazi i konferenciona sala, pogodna za sastanke, predavanja i konferencije. U cenu smeštaja su uključeni kontinentalni doručak, bežični internet i kablovska televizija. Rezervacije možete napraviti lično, preko telefona ili preko našeg web sajta. Vila Filadelfija, Ive Lole Ribara 7, Zrenjanin. Stonoteniseri Banata i Zrenjanina slavili su pobedu rezultatom 4-1 protiv Crvene zvezde u prvom meču polufinala play-offa. Aktuelni šampion nije imao mnogo problema u prvom duelu polufinala play-offa i lako je došao do ubedljive pobede 4-1 nad Beograđanima. Ovo je ujedno bila i treća pobeda Zrenjaninaca u ovogodišnjem šampionatu protiv Crveno-Belih. Dve ubedljive pobede Gordića i Nađi Nemedija donele su ekipi trenera Vladimira Marića miran put na revanš u prestonicu. Gosti su pokušavali da iznenade domaćina menjanjem postave, ali im se taj eksperiment obio u glavu i morat će mnogo bolje da igraju ukoliko žele da naprave senzaciju i nanesu prvi poraz ekipi Banata, koja je pobedom napravila veliki korak ka finalu play-offa. Prvi meč je nagovestio šta se sve može očekivati u ovom dvoboju. Ekspresna pobeda iskusnog Uroša Gordića nad nervoznim Fišerom, rutinskih 3-0, 11-3, 11-6 i 11-3 za prvi poen Banata. Neočekivan poraz i nešto slabije izdanje Ilije Majstorovića omogućilo je Markoviću da slavi u njihovom duelu, ali i Fortuna koja je definitivno bila na strani gostujućeg igrača, koji je, verovali ili ne, imao oko desetak pardona na meču za triumf od 3-1, 11-8, 5-11, 11-6, 11-7 za izjednačenje rezultata 1-1. Na ovom meču čini se preloman i bio dvoboj sve boljeg Valentina Nađ Nemedije i iskusnog Savića. Reprezentativac iz redova Banata nije dozvolio prvom reketu gostujućeg tima da se razmaše. Sigurnom igrom slavio je sa 3-1 u setovima 11-7, 11-8, 10-12 i 11-6. Dobar stoni tenis i neočekivano jak otpor Gordiću pružio je Marković, ali mu ni to nije bilo dovoljno da pomuti račune zrenjaninskog šatgana. Iako je rezultat glasio 3-0, nije to bio baš lak triumf na parketu. 13-11, 11-3, 11-8. Kada se sve sabere, bila je to važna pobjeda koja je olakšala posao Nađ Nemediju u okršaju sa Fišerom, koji je igrao svoju partiju života. Prvotimcu aktualnog šampiona trebalo je neko vreme da slomi otpor svog protivnika i dođe do presudnih 3-0, 11-9, 11-7 i 11-9 i donese prvu pobedu u polufinalu play-offa, Banat 4, Crvena zvezda 1. Dosta ubedljiva pobeda 4-1, mislim da smo sve četiri partije koje smo pobedili, pobedili dosta lako, što je bitno. Ili je izgubio tu jednu partiju, ali naravno sigurni smo da će u narednim mečima da popravi, da igra bolje. Što se finale više bliže, bitno je da igra sve bolje i bolje. Oni su okrenuli postav, stavili su njihovog najboljeg igrača Savića na trećeg igrača, pokušavali su da izbjegnu neke partije, da dobiju možda on dve i da uvete još jedan da igraju dubl. Nisu uspeli, bili smo bolji danas i zato što smo pobedili. Šta možemo očekivati u revanšu, da li može sada da se reši u dva meča? Pa mi očekujemo da ćemo da rešimo dva meča, sigurno ne potcenjujemo ekipu Crvene zvezde, ali mislimo da smo u ovom trenutku kvalitetniji od njih i da ćemo se sjediti u finale. I zadovoljan svojim igrama, dve partije si dobio? Jesam, da, nisam odavno bolje igrao, mesecom se. Pa moram biti zadovoljan, 4-1, sad se pokazuje baš pravu snagu, bilo je teško, svaki meč je bio težak, kako sam je očekivao, našu najbolju igru, očekujem tek u finalu.